Pozdrav ljudi, dobrodošli novi klip. Danas nastavljamo drugi deo World of Tanks. U ovom klipu ćemo igrati sa Ferdinandom. Ovo je lovas tank. Ima top od desetke. Baš je dobar tank i nanosi baš dosta štete. To je to. Kratko što sam rekao njemu, da krenemo mi u bitku. Biće teško, ovdje imaju Amixa ovog M449L. On je sad skoro izašao. Premium je tank. Njega može da kupite na stranici World of Tanks. Evo još malo pa ćemo da krenemo u bitku. Za par sekundi. Vidite, on ima top od desetke. Nije loš, on je samo za štekanje po šumama. Baš dosta nosi štete. Najviše ovim manjim tirovima, njih jedanput grune i gotovi su. Ovaj tank je Nemac. Ima baš dobar oklop. Jedno što mu je mana sa strane ovdje bočno. Tu je baš mekan. A naprijed je baš tvrd, jedno donja ploča dole. Tu je samo mekan, ostalo je naprijed svuda tvrd. Teško se probija. Nadam se ovdje da oni me ne napipaju, pošto sam na čistini. Dobro, izbjegli smo im za dlaku. Evo je Cromwell, spotter. On samo dolazi tu da ospota bazu. Da vidimo šta će da izvede ovaj Ferdinand. Ovaj tank nije za napadanje, samo je za odbranu, to jest se štekate što više s njim i to je to. Ovaj KV2 je jedan od boljih tankova. Šta sam uradio? 783 štete sam naneo. Iz prve. Uništio sam ih. T32 nije mogo ništa da uradi. Jedno što je problem, ovdje nema ko da nam brani bazu. Svi su krenuli naprijed. To mi se dešavalo 3 puta. Svi krenemo naprijed i na kraju izgubimo, a to što su svi skoro otišli naprijed, niko nam nije branio bazu. Evo, označuju mi na mapi. Nema veze, ipak ću ja krenem naprijed. Ja ću mi označim da brane bazu. Evo, neki se vraćaju iz trojke. Ovi su gore na brdu, evo ga i četvorka. Evo ga još jedan gotov. Ovo je ko perce za Ferdinand, lake. Ne mora mnogo da ga... Dovoljno jedan put da ga grunete i gotov je.
Ovi već zauzimaju bazu. Roknu i artiljeriju. Mnogo bi znači ako ih unište, pošto IPA ih je, artiljerija ih je skinula. Nema veze. Evo odavde ja mislim da mi je na nišanu artiljerija. Sad ću ja da idem njega da uništim. Ovi se naši vamo bore za život. Ja ću bazu da zauzimam. Evo ga Jarpi. Iz prve kill. Sad ćemo pozadi da ih rešetamo. Evo još jedan. Četvorica. Najviše do 5 kila mogu da ih roknem. Ostali su nam još Amix 50-100 i Amix M449L. Njih dvojica su malo zajebani pošto su brđi i teško možda ih probijete. Na sad me nisu ni malo oštetili, što je odlično. Dobit ću dobre pare. Posle mogu da kupujem nabijače i ove ostale zebancije. Sad će dam ovima da brane bazu. Pošto već Amix krenuo prema bazi, morat ćemo da branimo. Idem ja ovdje prečicom. Na sad i ne moramo da branimo bazu, pošto već jedan je ušao u kef. Uzimam bazu, 4 sekunde ima, ali ovaj će izgleda da ga resetuje. Sad će ovog Amixa da rešim. Oni će ga izgleda rešiti, pošto je Cromwell odozgo na snajpu. On će ga uništiti. A ja ipak ne. Ipak su ostavili meni Amixa da zaokružimo na 5. kill. Kao što sam i rekao. Jednako ne istekne vreme. Odlično. Sad Amix Kobayagi uzima bazu, ali neće uspjeti. Ja ću ga sad onesposobiti. To je to. 5. kill po redu. Ne mogu nam ništa sad. Mogu samo da čekaju da nam istekne vreme. I to je to. Mi sad jedino samo da branimo bazu. I završili smo. Ovdje ćemo da ih čekamo. To jest nema šta da ih čekam, idemo da roknemo i 6. po redu. Da sad smo najbolji. To je drugi smo na tabeli. Ja mislim da sam naneo štete otprilike oko 2700. Ne znam tačno. Odličan je tank. Ferdinand nije loš. Provat ćemo i ovog 6. da napipamo gdje se krije. Po šumama 100%. Jednako ovaj KV. KV2. On izgleda krenuo prema našoj bazi, čim ovaj gleda prema našoj bazi. Pošto neki imaju ovdje modove pa znaju unaprijed gdje se nalaze. Važno da ste i mi porukali na vreme. Ovi su ovdje gotovi i strojka je već
Evo, rekli su nam branimo bazu, ok. Sad će ovaj se pojavio iz nekog ugla. 100% je krenuo ka H4 ovim putem ovdje. Sigurno, sad ću ja da mu poprečim ovdje put, pa neće moći da prođe. Da vidimo da li će da izviri ovdje iz ovog ugla. Ovaj M4 je već krenuo prema bazi da zauzima. Da vidimo šta će sad da se... Da li ko će prvi da zauzmem bazu ili ovaj naš medium tank. Ja ću izgleda sad da ga napipam ako naiđe na ovaj. Ipak ga nema još. Negdje se krije, čeka sigurno vreme da istekne i onda da preživi. Čudno da ga nema nigdje. Ostalo i još idemo sad 3 na 1. Jednom baš ako ubiju i ovo Kavija i Mediuma, ovog M4A1, onda sam ostao ja i ovaj, ali to mi se dešavalo vrlo slabo. Ovaj je rekao da idemo u bazu. Ok. Sad će nam označiti da ide u bazu. Da ne čeka džabe ovdje. Skoro sam prešao cijelu mapu, njega nema, čudi me to. Dešava mi se da pred kraj borbe sami sebe unište, evo ga. Evo ga. To je to, 6. kill. Našli smo ga. To je to, završili smo bitku. Da vidimo koliko smo naneli štete. Odlična bitka bila, iskreno. Dobili smo kosa smrti, čin, značka klase. Ovo je 3. značka klase. Da vidimo koliko su naneli štete. 1185, što je odlično i najbolji smo po kilovima ovdje. Niko nije roknuo njih šestoricu, jedini sam ja. To je to i dobili smo sunce kao najbolji tenkista. To je to od mene. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!